Ne lepe vesti, ne lepe vesti na naslovnim stranama, ali hajde, evo tu je, to je naš gost da nam pojasni. Nemanja Milošević. Nemanja Milošević je tu da nam pojasni kada su zakoni u pitanju vezano za ove stvari koje nam se nisu dopadale svakako, a čitali smo ih. Da, ono što kad naslov, sam naslov je malo problematičan i malo kaže... Nije naslov problematičan. Problematičan je sam čin i ono što se desilo, ali da kaže od smuvao ćerkinu drugaricu i od dečka postao makro. Devojka od 20 godina pala je na šarm drugaričinog oca od 46 godina koji je to posle iskoristio i došlo je do... Kako zakon i da li može da reaguje u ovoj situaciji? Da, dakle, pročitao sam tu vest takođe u novinama i ono što sam video da je tužilaštvo kvalifikovalo to delo kao trgovina ljudima. To je jedna mogućnost i to je u redu, a sa druge strane to delo može da bude i, da kažemo, kažem, potpuno se slažem sa ovom kvalifikacijom, ali čisto napominjem da može da bude i pomoć, odnosno pomaganje u vršenju prostitucije. Znači, to su neka dva dela koje su okvirno opisuju ovakva stanja, odnosno događaje. Ono što je pre nekih detalja najvažnije napomenuti da se uglavnom takvi činovi, takve radnje dešavaju kod ljudi koji su u nekim, da kažemo, nezgodnim ili nelagodnim situacijama životnim. Znači, ili su zavisni, bilo materijalno, bilo na bilo koji drugi način, ili su u teškom položaju, ili ih je neko doveo u zabludu, održavao u zabludi, prinudu i tako, bili su pod prinudom i tako dalje. Dakle, to uvek asocira na neki težak položaj čoveka, znači to može biti muškarac i žena, naravno u većini, ne naravno, nego nažalost ili kako god, u praksi su to većinom žene, ali uglavnom asocira na taj težak položaj. To je neka prvi zaključak. A da li mogu, na primjer, roditelji ove devojke da računaju na to da je ona bila u zabludi ukoliko budu poželeli da se brane? Da li to sud uvažava? Da li je to teško dokazati? S obzirom na to da zaista je teško dokazati kad vas neko uvede u zabludu da to je to bilo tako, ali imate drugu stranu koja tvrdi da nije. E sad, kako teče taj postupak? Taj postupak, u takvim postupcima žrtve imaju zaista dobru zaštitu, sudsku. Sud u takvim postupcima poklanja posebnu pažnju, to mogu da kažem iz prakse, žrtvama. Dakle, to je nešto gde izlazimo iz one, da kažemo, neke diskutabilne zone, kako sud će da reaguje, da li će dati prednost ovom ili onome. Tu je bar sve ono što sam do sad radio, apsolutno žrtva zaštićena, koliko može da bude po zakonu. I od strane suda i od strane tužilaštva. Tako da dokazivanje takvih stvari je u nekoj meri, iako to je užasno težak položaj, olakšano žrtvi. Neke pretpostavke koje je zakon već dao, sud principijelno poštuje. Tako da... Ukoliko se neko, ne daj Bože, nađe u toj situaciji ili ta devojka, verujte da sud i tužilaštvo će biti maksimalno, će izaći u susret. A šta kaže vaša praksa? Imate neke primere, jeste, nažalost, imali, se susreli sa ovakvim slučajima? Mi smo imali jedan interesantan primer, vrlo sličan, ali je bio specifičan po tome što su uplate za... vršenje takvih, da kažemo, stvari, vršene online. I da, i nije bilo gotovog novca kojim bi se dokazivalo sama radnja, odnosno podvođenje, odnosno trgovina ljudima, nego je bilo u ovim modernim vremenima, račun je bio na nekom egzotičnom ostrvu i onda vi niste uopšte mogli da vidite, da dođete po zakonima te države do imena uplatilaca. Da. O kojoj državi je reč? Da bolje da ne znamo. Neka daleka ostrovska država. Ne moramo da znamo. Da. Tako da, eto, to je jedna specifičnost. Sve ostale radnje su bile otprilike slične ovoj.
Čekajte, je li to bilo nešto veliko organizovano ili se to dosetio neko ko je tu tako, mislim, gotovo, pa da, pa stvarno. Bistro razmišljao, da. Mislim, razmišljam o tome da znam da ljudi upadaju probleme i u manjim mestima i u velikim mestima, a sad mi to deluje kao neko ko je nešto to na veliko organizovao ili se dosetio neki tu lokalni džilkoš. Znate šta je kod svih tih tema, slično i toj, različito su regulisani u različitim državama. To je vrlo interesantno. I sad recimo u nekim državama to uopšte nije krivično delo. Da. Ili je legalizovano. Naprimer, u Nemačkoj je prostitucija legalizovana, naprimer. Da, dobro, to ja sam mislila... Ili, naprimer, u ovoj državi koju sam pomenuo malo pre, takve transakcije se ne smatraju krivičnim delom. I tako dalje. Dok kod nas jesu krivično delo... I u kom delu onda važi koji zakon? Ili važi zakon... Nema žrtve. Molim? Nema žrtve onda. Pa ima, zato što je tu recimo bila, tu je bila naša građanka, da kažem. I onda u tom smislu koji zakon važi, naš zakon je, bilo je osnova da se primenjuje srpski zakon. I kad se primenjuje srpski zakon, znači važe sva načela, sva pravila da je to krivično delo. Bez obzira šta je po toj drugoj državi gde je vršena transakcija i tako dalje. Tako da ima i žrtve, a i taj zakon se primenjuje naš u tom slučaju. Dakle, pokušavaju da izbjegnu... Da, to je isto bilo deo vašeg pitanja. Da li znaju šta rade, da li je organizovano? Često se te informacije, da kažemo, od ljudi koji se bave time razmenjuju. I onda zaista oni dođu do nekih, da kažemo, pokušaja da dođu do neke sive zone, znači ne ono što je kažnjivo, nego nešto da legalizuju pod navodnicima, što ne može, recimo, da se legalizuju u Srbiji, ali su čuli da može u nekoj dalekoj državi. I onda, vrlo interesantno, protok informacije. A kada su... Izvini, molim te, jako mi je bitno ovo, zato što mi svi pričamo da društvene mreže jesu na neki način promocija upravo tih stvari i neformalna legalizacija prostitucije. To svi znamo. Dakle, to je javna tajna i to nije ništa novo. I vidimo nage devojke koje promovišu da dobijaju novac. E sad, kako je zakon to uskladio? Dakle, mi vidimo na društvenoj mreži polunagu devojku koja... Zvanično nudi. Da, koja se zvanično nudi, koja promoviše svoj sajt na jednoj platformi. Nisam sigurna da smijem da je kažem, ali verujem da gledalci znaju. Radi se... Dobro. Pa ono, fans. Kako tu zakon kod nas funkcioniše? Dakle, lako je dokazati da ti ljudi uplaćuju novac kako bi nešto... Videli, mislim, videli, kao, eto, zvanično je, videli. To je ono što Jovan, izvinite, recite. Kažem, zvanično videli. Da. To je ono što Jovan pomenuo malo pre. Ako nema žrtve, onda nema ni dela. Znači... Ali kod nas nije legalizovana prostitucija. Nije, ali ako sada tužilaštvo krene u taj postupak dokazivanja, ona će angažovati advokat i reći da se ona nije bavila prostitucijom, kogoda je, nego su to njeni fanovi. Znači, neko ko je prati, neko ko je lajkuje ili već šta radi, ali nije prostitucija. I vrlo je teško dokazati nešto gde je ta osoba koja se bavi time to odriče. Kaže, ne, nisam ja, a i ne trpim nikakvu štetu. Dobrovoljno radim to. Tako da ne možete zabraniti nekom da ulazi iz veze u vezu. Nije on ničim pogođen, nije ništa narušeno, a mislim da je to ta neka skrivalica, da kažemo, iza čega se kriju takve pojave. A ovaj deo, kada govorimo o ovom slučaju, slučaju koji ste malo pre rekli, imate iskustva, ima li tu negde prostora da se reaguje preventivno, da se prosto osoba oseti, da se uvlači u tako nešto, da angažuje advokata i da kaže ovde se sprema krivično delo. Može li se to dokazati? Može, ali je vrlo teško zato što smo pomenuli na početku da su to uglavnom osobe, nažalost, ili slabog materijalnog stanja, ili su u nekoj vrsti nužde, ili su pod nekom obmanom, da kažemo. I onda oni
To bi bilo lepo, recimo, roditelji najvažniji su, čini mi se. Tu posebno ta devojka, mislim da ima 20 godina ili tako nešto. Da, roditelji su ti koji bi trebalo da povedu dodatno računa, iako je ona punoletna, može sama da donese odluke i tako, donosi odluke. Takođe, ukoliko se radi, recimo, o mlađim licima bez roditelja, neka njihova šira zajednica ili familija ili okoline u kojoj žive da joj skrenu njoj ili njemu pažnju, šta je sve moguće da se desi, jer uglavnom je to motivisano, oni možda vide neku čak i korist iz toga. Upoznaće nekog starijeg, on im nešto ponudi, što se u praksi dešava, neku materijalnu satisfakciju, nadoknadu, garderobu, novac, bilo šta, i onda ulaze u taj, da kažemo, u taj deo priče koji smo videli. A kada je u pitanju, ne znam da li ste čitali vezano za slučaj iz Kragujevca u kome su čoveka držali kao roba neko vreme i koji je radio za njih, zaista nama to zvuči nestvarno da u 21. veku imamo robove i to je isto žrtva trgovine ljudima, a je li to nešto više, je li to neko krivično delo koje je zaista više i koje su to kazne zaprećene za to? Ja ne bih rekao više manje, jer oboje dovoljno onako bez veze. To je čista trgovina ljudima. Znači čista, zaprećena kazna od 3 do 12 godina. Samo? Pa 12 godina, ako bi se uspelo to dokazati, je velika kazna. U principu, kako god to zvučalo ljudima, generalno, to je dosta velika kazna u sudstvu, u zakonodavstvu, kao takva predviđena. Sad pitanje je kod odmeravanja kazne, da li će biti više ili manje, ali to je jedan slučaj koji je možda, tu smo kod dokazivanja malo teže dokazati od onog što smo malo prepričali, zato što su uglavnom ti izvršioci činili, ne znam, ne želim sad to, uglavnom su imali već neke uhodane šeme, da kažemo, uhodane načine kako to rade. Međutim, sam novinski članak koji sam imao priliku da pročitam je onako veoma zabrinjavajući. Veoma zabrinjavajući, i sad kažete da je to teško dokazati. Imate žrtvu koja će tvrditi, odnosno pričati kroz šta je prošla, imaćete preko puta žrtve nekoga ko će tvrditi suprotno. I sad, vaga se o tome kome će sudije dati poverenje, odnosno ko ima dokaz ili ko ima dokaze. Uglavnom se radi o organizovanim grupama ili o više lica, znači bar njih dvoje. Oni su već spremni unapred na angažovanje advokata, na troškove postupka, na pripremu odbrane, za razliku od ove vrste žrtava koje smo videli da se iskorišćava na neki drugi način. Dakle, ako se to ispostavi tačno, verujem da će sud doneti najmoguću višu kaznu za učinioca takvog dela. I evo da vas pitam, šta mislite o tome, da li možemo da insistiramo ili da očekujemo promenu zakona kada su promocije na društvenim mrežama nekih takvih stvari u pitanju, pošto i to isto se promoviše na društvenim mrežama, iako ljudi nisu toga svesni, veoma često imaju skrivene poruke, pogotovo među mladima, da je to sasvim ok, i kad vidite, na primjer, da dva bahata mladića trećeg voze u gepeku mrtvog pijanog i namerno kolima idu levo-desno kako bi se on tumbao, tako da je to jedna vrsta tog robovanja. I prikazuje to kao nešto normalno i nešto što je dobrodošlo i nešto što treba da bude, možda kaže, legalno. A jeste legalno, čim se promoviše na društvenim mrežama. Ali upravo ovakve emisije su odličan pokazatelj rasvetljavanja tih stvari. Znači, hvala vam uopšte u ime zajednice neke, da kažem, nas pravnika koji se bavimo time što pomožete ljudima da uoče razlike. Jer to je promovisanje nasilja. Znači, neko promovisanje nasilja, to postaje nešto normalno, da su ljudi, eto, kao žive sa tim. U suštini odatle počinje, da. I mislim da je ovo pravi način da se ljudima skrene pažnja, znači da se javno govori o tome i da se pokaže kako to sve počinje.
i da očekujemo od države da bi možda mogli da napravimo neki zajednički zakon ko bi ušao nešto šta sme, šta ne sme. Mislim, kao zvanično ne sme nasilje na društvenim mrežama i upozorit će nas, međutim, svi smo svesni toga da to nije tačno. Jasno. Da, hvala vam najlepše. Hvala mnogo na gospodinu. Hvala vama na pozornosti. Nemanja Milošević, sjajni Nemanja Milošević, advokat je bio tu da podeli sa nama iskustva i neke vrste saveta. Hvala Nemanja, još jednom što ste tu. Hvala vama na pozivu.